Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite emisiju Politički kompas. Gost je Slobodan Lalović, član Ekonomskog saveta Demokratske stranke Srbije. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, ekonomija, socijalna pitanja, nezaposlenost, to su samo neke od tema o kojima ćemo narednih pola sata razgovarati. Situacija u Srbiji je teška i to se vidi, to je očigledno. Kako vi komentarišete to? Pa nije najveći problem u tome što je teška, nego što će biti još mnogo teža. To je veći problem nego kako jeste, a to je kako će biti. Znači, jednostavno, radi se o tome da više godina se u Srbiji praktično i nema nekakve ekonomske politike. I nema. Evo, vi sad sami kao građani sad se pitate u poslednjih 2-3 godine ili 4 godine, nije bitno, da li ste čuli, pročitali ikakvu suvislu priču o tome kakvu ekonomsku politiku treba da vodi Srbija? Mislim da niste. Mislim da mediji se bave drugim temama, tako da teško je govoriti o ekonomskoj politici. Ona praktično u Srbiji godinama ne postoji. Postoji jedna vrsta snalaženja, jedna vrsta rasula koja je posledica toga i dramatičnog pogoršanja ekonomske situacije, a to se prosto i akumulira. Kako ide loša situacija, ona proizvodi još goru situaciju. Tako da ako se nastavi ovakvo upravljanje zemljom kako je bilo u poslednjih 6-7 godina, rekao bih od 2008. godine na ovamo, da će doći do potpunog sloma. Srbija već u ovom trenutku je praktično bankrotirana država u ovom trenutku. Srbija u ovom trenutku, na primjer, ne može u suštini da isplaćuje penzije u ovom trenutku, sem ukoliko i kad i ako dobije veoma skupe kredite spolja. Mi smo sad u toj situaciji da više elementarne funkcije država ne može da ostvaruje. Elementarne funkcije. To je, znači, isplata penzija, isplata određenih socijalnih davanja, finansiranje državne uprave, policije, vojske, svega ono što čini jednu državu. Znači, takva naopaka, odnosno odsustvo bilo kakve ekonomske politike od 2008. godine na ovamo je dovelo Srbiju u jednu izuzetno tešku situaciju, a ne vidim, niti čujem, da neko najavljuje od ove aktuelne vlasti, ako oni ostanu i dalje posle ovih narednih izbora, da će doći do promjena nabolje, tako da nas očekuje, po mom mišljenju, jedan težak, težak slom Srbiju i srpsko društvo, pre svega ekonomski i socijalni slom. Očekuje nas beda i siromaštvo koje teško možemo da zamislimo, jer mi u svom sećanju to nemamo. Takvu vrstu muke koja će ovdje doći ako se ovakvo odsustvo bilo kakve razumne politike nastavi. A to prati, nesreća nikad ne ide sama, to prati drugi jedan proces, a to je bezglavo bežanje iz Srbije, mladih ljudi, onoga što je vitalno, što je okrenuto prema životu. Jednostavno, mladost ne možete prevariti. Možete kontrolisati elektronske medije i sve živo na ovom svetu, ali ne možete mladost prevarati, ona ima instinkt da se okreće prema životu. Mladost Srbije beži odavde, jednostavno beži sa groblja. U suštini. Beži sa mesta na kome se neprekidno smanjuje količina života. To je u suštini problem i ta mladost beži, ide tamo gdje ima života. Dakle, situacija, vi postavljate ovo pitanje, ali mislim da je problem mnogo dublji od toga. Svakako ćemo u narednih pola sata analizirati. Da, kažem, mnogo je dublji od toga. Znači, ono što najviše ja osjećam u Srbiji kao problem, to je neprekidno smanjivanje količine života u Srbiji, energije životne. Otud i tolika bela kuga, otud se smanjuje stanovništvo, otud mladost beži odavde, otud nema ni energije za biznis, za posao. Ne možete vi, ako nemate u sebi dovoljno životne energije, se baviti uspešno nikakvim biznisom, poslom, zarađivanjem, radom, zato što sve to zahteva da imate pozitivnu životnu energiju u sebi i da nju emitujete, da je unosite u posao. Dakle, hoću da kažem da je problem mnogo dublji od ekonomskog problema. On je, rekao bih, u nekoj sferi kolektivnog stanja psihe trenutno naše zajednice, gde dominira osjećanje potpune nemoći i malodušnosti, da se bilo šta može promeniti nabolje. Kada jedna zajednica dođe u takvo psihološko stanje, masovno psihološko stanje, onda je ona apsolutno vitalno ugrožena. Tu ne vrede pare kad su ljudi u tom stanju. Vi možete ovdje, rekao bih sada, ne znam koliko para da je baciti iz aviona.
to će nestati kao voda u pesku. Potrošit će se jer nema te životne energije. I to je u stvari ono što najviše preti Srbiji. Kažem, ne vidim, kada posmatram aktuelnu političku scenu, aktuelnu vlast, ovu koja sada upravlja, kao onu prethodnu, da postoje bilo kakve racionalne ideje, smislene ideje, da kako bi to stanje se promenilo. Prosto ušlo se u jednom trenutku u pogrešan voz i sve su stanice na toj pruzi pogrešne. To se ovde u Srbiji dogodilo. Dokle će voz ići tom prugom? Ja nisam vidovit da to mogu da kažem, ali mogu toliko da kažem građanima Srbije, odnosno sad oni koji gledaju ovu emisiju iz Bora i ne znam odakle sve gledaju, da smo u toj situaciji da već za nekoliko meseci, ako se ne dobije tih par milijardi, namerno kažem ironično, evra od nekuda, sa nekim kamatama visokim, jer smo neće moći da isplate penzije. Penzije koje su u Srbiji sada postale sinonim spasa, luke spasa, ovde bi malte ne svi ono čim se rode da dobije rešenje o penziji. To je kao jedino sigurno, otprilike ta psihološka. I to takođe govori o stanju psihe nacije. Kada svi hoće nekako da pobegnu, penzija je simbol bežanja iz aktivnog života. Da dobijate kao od nekuda, a ne radite. Znači da u stvari kod ljudi koji su aktivni nema vere u same sebe da mogu nešto da urade u svom životu, za svoju porodicu i onda ako mogu da se dočepaju luke spasa. Ja znam koliko ljudi u Srbiji, pošto sam bio ministar, zašto sam bio, pa me znaju ljudi i tako, zovu i znam, prosto imam tu sliku, koliko porodica u Srbiji opstaje na tome što im je živ deda ili baba, što primaju penziju. Oni ne rade. Ljudi u najboljim godinama ne rade. Deca idu u školu. Nikakvo primanje nemaju. I što kažu, drže komalo vode na dlanu tog člana porodice ili dva člana, da će potrajati ako može da žive jedno 200 godina. Neka žive, daj Bože, ljudi. Znači, to je... Društvena sredina je praktično ugrožena i to je razlog zbog koga su ljudi upali u tu neku melanholiju, nezadovoljstvo, kažete, nema energije. Ekonomija je na klimavim nogama. Privreda je ili u rukama pojedinaca ili je zapravo zamrla. Poljoprivreda još se nekako drži, ako se ja ne varam, vi smatrate da bi dobro bilo da se građani okrenu poljoprivredi. Međutim, koliko je to isplativo s obzirom na subvencije, a da tek postavimo pitanje kakve su i kolike, koliko je zapravo isplativo vratiti se poljoprivredi? Pa u ovom trenutku ekonomski sigurno nije isplativo, ali ono što je dramatična istina, moje viđenje stvari kuda će ovo sve dovesti, ovaj put pogrešan, je da će doći vreme kada će građani iz gradova početi bezglavo da beže, zato što neće moći da plaćaju troškove stanovanja u gradovima. Vi ste mogli, vratno pratite i videli ste, na primjer u Beogradu, mal pa nešto reprogramiraju struju, reprogramiraju, time se samo prikriva i odlaže suočavanje sa istinom, da sa ovim nacionalnim dohotkom, s ovim siromaštvom u koje je gurnuta Srbija jednom lošim upravljanjem, da ljudi ne mogu da opstanu sa tim troškovima. Su prihodi manji od troškova života u Beogradu. Ali ljudi se onda grčevito drže, pokušavaju još tu nekako da opstanu neki način, onda vlast to podržava održavanjem te zablude kroz te reprograme. E sad ćeš plaćati u 24 meseca ne znam koliko struju, a ja ne mogu inače da plaćam, pa sada treba plaćam tekuće plus to nešto na rate. Znači, poljoprivreda će se, odnosno, poljoprivreda će pokazati u suštini kao jedini spas, ako se ovako sve nastavi, za one koji napuštaju gradove. Šta je tu problem? Problem je što će ljudi kasno reagovati. To je moja pretpostavka, jer ih mediji drže u zabludi. Pa ako kasno reaguju, a masovno reaguju tad kasno, onda će jednostavno... Neće biti mesta ni tamo, ili tako? Ne samo to, nego onda, pošto će pokušati prodaju neku imovinu koju imaju u gradovima, da bi nešto negde započeli. A kada mnogo njih hoće da proda, malo da kupi, onda će ta imovina biti veoma malo vredna, bezvredna, i teško će s tim rešavati probleme. Znači, s jedne strane, nesumnjivo, da ako se ovako nastavi, to će biti jedino rešenje za veliki broj ljudi. Ako će da prežive, da jedu, mesečno se hrane, ali će, kažem, biti ta posledica napuštenja gradova možda u jednom haosu. Međutim, imamo tu drugi problem. Evo, on već sad postoji. Zbog ovog našeg jednostranog potpisivanja SSP-a
sa Evropskom unijom. Mi sad već od 1. januara ove godine, sada, 2014. se praktično ukidaju sve zaštitne carine na poljoprivredne proizvode. I sad imamo situaciju u kojoj jedina naša uzdanica, uslovno 90. godina, mi je to pomoglo da preživimo, sjetite se 90. godina, to što mi je poljoprivredu. Imali smo hranu, ali tako? Međutim, šta se sad događa? Sad kad se te carine sklone, znači poljoprivreda zemalja Evropske unije, članica Evropske unije, koja je subvencionisana do ludila, razumete? Znači, oni će sada preplaviti ovo tržište srpsko. Onda naš proizvođač koji je u staciji u kojoj je, on nema nikakvu šansu ni da proda na našem tržištu. Vi, ja kao građani, kupit ćemo ono što je jeftinije, a ovaj subvencionisan koji je jeftiniji iz polja. Znači, mi u suštini, kao nekom onom vicu, lošem, crnohumornom, sedimo ovako na grani i sečemo granu ispred sebe. Ovako sečemo granu, naravno ćemo pasti dole. Znači, to što se, kažem, sad ove godine događa, će biti u stvari težak udarac našoj poljoprivredi. Tako da je, prosto postaje, bojim se vremenom, čak i to deplasirano pitanje. Ne. Jer ako oni preplave svojim proizvodima, kao što hoće, subvencionisanim i jeftinim, onda naši proizvođači nemaju šansu, a šta onda tek, odakle, onda je tu, gde je tu šansa, ovo čemu pričamo, građana. Naravno da mi u našem programu govorimo o tome da je poljoprivreda jedna od bitnih, naravno, jedna od ključnih naših privrednih aktivnosti, ali to naravno podrazumeva sasvim drugačiji pristup poljoprivredi, počevši od ovoga, od ove gluposti. Da. Da vi pustite to, to vam je kao da dva boksera stavite u ring. Muva kategorija i teška kategorija. I kažete, ravno, pravila su ista. Jasno je da će ovaj da ga nokautira za 5 sekundi. E, to je to što se nama sada, ove već godine, nažalost, će se dogoditi. Da, i sve to dovodi u pitanje održivost porodica. Porodice kao osnovne ćelije društva. Kažete da su ljudi nedovoljno obavešteni, da je to razlog medija. Možda. Međutim, ljudi su počeli da menjaju kanale. Zaista su se godinama naslušali raznih obećanja. I sve u toj nadi da će biti bolje, dešavalo se suprotno. Eto, kažemo, pali smo na penzijski fond, na penzije, znači čak i radno angažovana lica, pitanje je koliko i kada prima platu, znači zaista je teško. Kako vi vidite, možda, evo prilika da spomenem da ste vi zapravo u vreme vašeg ministrovanja, bili ste ministar rada, zapošljavanja i socijalne politike 2005. zapravo doneli porodični zakon. Da. Pa naravno da je ugrožena u toj situaciji porodica, u ovoj ekonomskoj situaciji je porodica, ugrožena opstanak porodice, sam to i pomenuo u tom kontekstu malo pre. Ugrožene su, znači, sve su generacije ugrožene. Ovi stari, ako su doživeli penziju, od njihove te penzije živi porodica. Srednja generacija nema posla, a deca treba se školuju za nešto gde opet i oni neće imati posla ako se to ovako nastavi. Nesumnjivo da je porodica kao jedna bazična jedinica društvena, da je veoma ugrožena u Srbiji, njen opstanak je ugrožen, zato imamo porast nasilja u porodici, imamo porast raznih devijantnih ponašanja kao što je alkoholizam, kao što je masa drugih stvari, jer jednostavno ljudi su jednostavno ugroženi. Šta je u stvari osnovno osjećanje? Da sve ovo pojednostavim, ne jednu reč da svedem. Ono koje ja po Srbiji gledam kad idem sad, kad po raznim osnovama putujem, to je strah. Znači, osnovno osjećanje sad u Srbiji kod ljudi je strah. Iz straha može svašta da proizađe. 2005. kad sam taj zakon donosio, jedan od glavnih mojih ciljeva tada bio, doduše, malo uži od ovoga, a to je da se zaštiti žena, pre svega, u porodici, u kom smislu rešenjem. Tada sam se bavio time nasiljem u porodici, tim problemima. I tada je u tom zakonu doneto rešenje prema kome u slučaju nasilja u porodici, a po pravilu su, naravno, žene izložene nasilju u porodici, i sa druge strane, u Srbiji, po pravilu, moram tu digresiju napraviti, po pravilu imovinu, vlasnici su muškarci u preko 90% slučajeva, i onda u tom zakonu sam uneo rešenje po kome u slučaju nasilja, bez obzira ko je vlasnik, nasilnik se izbacuje odatle, dok sud ne presudi imovinsku stvar. Znači, po pravilu, znači, ostaje žena sa decom ako ima i tako dalje. Moram taj komentar da dam, prosto mi je to
ostalo u glavi iz tog vremena, jer je bilo dosta otpora tom rješenju. Ali kažem, u svakom slučaju, porodica je jako ugrožena i to je opet povezano sa pojavom drastičnom bele kuge u Srbiji. Sve je to povezano. Znači, vi ako nemate životnu energiju, ako nemate veru u budućnost, ako to ne verujete, ako nemate nadu, ako vam uzmu nadu, onda tu nema ni rađanja, tu nema novog života. Zato mi imamo, s jedne strane, taj stepen ugroženih porodica, s druge strane imamo belu kugu i sad kad to imamo veliki beg mladih iz Srbije, sa treće strane, i vi sad u jednom kontinuitetu to budete posmatrali. Ako posmatramo kontinuitetu, jasno je do čega će sve to dovesti. A sad vezujemo se za vaš komentar oko penzije i zaposlenih. Ovo što sam rekao, neće biti penzija. Pa ljudi moraju da shvate jednu stvar. Mi moramo da imamo privredu, moramo što da proizvodimo, prvo, osnovna stvar. Da imamo višak, da ostvarujemo višak vrednosti, da bi imali za penzionere. Jer se iz tekućeg priliva finansiraju kod nas penzije. Ako imate situaciju da oni koji plaćaju doprinose, je broj njih manji nego broj penzionera, pa potpuno je jasno da to ne može da funkcioniše. Jer ovaj sistem penzionika je nastao posle Drugog svjetskog rata, ne samo u našoj zemlji, ovaj sistem, tada je odnos aktivnih i penzionera bio 4,5:1. Sad je ovaj, znači, ceo sistem je ugrožen, sam život zajednici u Srbiji sada ugrožen. Mnogo je ozbiljnije od same priče, eventualno sad o politikanstvu, strankama koje mogli da pričamo o nekim izborima u martu, ovdje je opstanak kakav program zajednice. DSS ima, evo, prilike da nagovestimo? Pa znate šta, ja ću to jednostavno da kažem. Vrlo jednostavno. Prva i osnovna stvar koja je u pitanju ekonomija, generalno kao ekonomija u pitanju, mi smatramo da Srbija treba da ekonomski sarađuje sa svim zemljama sa kojima se Srbiji isplati da sarađuje. Ekonomski. A ne da se ponaša kao ova i prethodna vlada od 2008. da po svaku cenu, samo po svaku cenu, po cenu propasti domaće ekonomije, Evropska unija. To je kao neka dogma, potpuna besmislica. Znači, osnovna stvar kao pitanje ekonomija, znači, mi smatramo da Srbija treba da ostvari ekonomsku saradnju sa zemljama, svim zemljama na svetu, gde može da ostvari i da imamo neki suficit, neku korist. To je prva, to morate imati taj politički stav. Jer ako nemate taj stav, džabe mi dalje pričamo o ekonomiji. Ako sam ja osuđen da radim sa nekim gde stalno sam u deficitu i stalno gubim, onda dalje priča je potpuno besmislena. Znači, to je prva i osnovna stvar. I u okviru takvog jednog opredeljenja, normalnog, zdravog, gde ti brineš o sebi prvo, pa onda o drugima, šta je meni korisno. Znači, u takvom jednom opredeljenju, onda dalje definišemo tu programu koji bi bili prioriteti u ekonomskoj politici, da naravno se nameću kad je Srbija u pitanju, pre svega ovo što smo pomenuli. Zaista je teško odlučiti se šta je prioritet u Srbiji. Ne, ali treba, prosto logično bi bilo, logično bi, aj tako da kažem, bilo. Znači, dva, po meni, ključna sektora, znači, to su poljoprivreda, energetika i vezano za to, mada je odvojeno, treći segment je građevinarstvo. To su, zašto? Poljoprivreda je jasno šta vuče sa sobom, energetika značaj je jasan, sada ga ne elaboriram, obilju građevinarstvo zato što ono vuče 46 još delatnosti. Znači, to što kod nas imamo, pad stanogradnje, što imamo takođe, nemamo adekvatno ulaganje u puteve, na kao nisko gradnju govorim, je u stvari potapa još 46 delatnosti. Znači, kad država osmišljava ekonomsku politiku, on mora da ima prioritete ta država i da zna šta vuče šta. Ovo što sam sad pomenuo, ove tri oblasti, da kažem, oni vuku najveće dane privrede. Primera radi da vam navedem, što samo govori u prilog tome, na primjer u Sjedinjenim Američkim Državama. Znate kako oni prate stanje svoje ekonomije, Sjedinjene Američke Države, najveća ekonomska sila na svetu? Samo dve stvari prati stanje, automobilske industrije i građevinske industrije. Ako je tu dobro stanje, ako napreduje, znaju da je svuda dobro. E, u tom smislu govorim, imamo nekoliko prioriteta, ali kažem, da bi to ostvarili, znači, moramo sarađivati ekonomski sa svima koji hoće, da imamo mi korist da sarađujemo. To je osnovni ovdje sad problem. Zbog te neke dogme, nekada kad sam bio mlad, ovdje je bila komunistička dogma kad sam bio mlad. I to mi je bilo dovde. Preko vrh glave mi je toga bilo. Sad je dogma Evropska unija. To mi je isto dovde. Da, vaši istomišljenici kažu da Srbija treba da odustane od pogubnog puta ka Evropskoj uniji, a da zapravo DSS i nije protiv Evrope, ali jeste protiv administracije u Briselu. Činjenica, evo, kada već pričamo o Evropi, evropski standardi propisuju, kada govorimo o potrošačkoj korpi, da tročlana
potrošačka korpa danas, odnosno korpa za tročlanu porodicu, danas iznosi 65.000 dinara. Evo ja ću da napravim situaciju, da kažem da ste vi otac četvoro dece. Dakle, vaša porodica je šestočlana, što znači da vi 130.000, jel tako, u prosjeku treba da potrošite. Da li je to dovoljno i može li se sa tim živjeti? Pa prvo, gde samo niste sasvim precizni. To 60 nešto hiljada što govorite da trošite na porodicu. Tako kažu mediji, da. Nešto drugo hoću da vam kažem. Nije to nikakav evropski standard. Znači, je to prosto da znaju građani. Posebno sticajem okolnosti 1990. Učestvovao kao jedan od bitnih faktora u prvom opštem kolektivnom ugovoru za Srbiju. Kad se tada utvrđivala korpa životnih potreba. Hoću da vam kažem samo dokle smo došli. Znači, tada u toj korpi 1990. je bilo 360 stavki. 990. Raznih stavki. Hrana, stanovanje, kultura. Sada ova korpa o kojoj vi tu govorite, to je ispod 40 stavki je ta korpa. I tu su još, da bi prikrili situaciju, prate tročlanu porodicu. A sve do pre 10 godina, uvijek se pratila četvoročlana porodica. Znači, uzmite sada četvoročlanu na to, čak na to o čemu tu pričamo i koliko je to. Znači, očigledno je da postoji, ne treba tu mnogo se baviti ekonomijom, to je jasno iz aviona. Da, ali sve to sada utiče na sve o čemu smo do sada pričali, pa i na obrazovni sistem. Pa mislim da je jedna od najvećih kriza u Srbiji obrazovni sistem, on je i uzrok i posledica stanja obrazovnog sistema. Znači, megatrendizacija Srbije, koja se dogodila u posljednjih 20 godina, jedna katastrofalna stvar. Ja kad o tome razmišljam o problemima u Srbiji, smatram to možda najvećom štetom uopšte koja je napravljena. Zato što su tu generacije mladih ljudi upropašćene. Po raznim tim privatnim fakultetima, koji nisu fakulteti, koji nisu ništa zapravo, zato je megatrendizacija, vi ste znači desetine hiljada mladih ljudi doveli u zabludu da može, ne radeći zapravo ništa i ne znajući ništa, ništa ni o čemu ne znajući, u smislu struke bilo čega, da može od toga da se živi. Šta je, pošto ne može od toga da je zajednica, pošto ne zna ništa da radi, jel tako, ništa ne zna, onda ima jedna druga loša posledica. Kada imate takvu situaciju, toliko mladih ljudi na taj način dovedeno u tu situaciju, taj deo jedan, onda jedna kao loša posledica se događa da političke stranke postanu zapravo zavodi za zapošljavanje. I onda, pošto realnog tržišta nema, ja ne znam ništa na tom tržištu da ponudim, nemam ništa da ponudim na tom tržištu, a hoću da živim, hoću da jedem, onda gledam nekako, da se ubacim u neku političku stranku, dobit ću tu negde posao u nekom javnom preduzeću. Ili već gde može, u opštini nekoj, šta ja znam. E sada, dalje onda ima dalje loša posledica. Nemamo sad za to vremena, naravno, a to je da talas koji ide, pošto realni sektor, koji stvara novu vrednost, u Srbiji, ja mislim da u njemu ne radi više sa 300-400 hiljada ljudi. Ne mogu oni sa viškom vrednosti koji stvaraju da ovo finansiraju. Zato se zemlja zadužuje se, da bi dalje se prikrila situacija koja je potpuno nerealna. Da po javnim preduzećima ima toliko zaposlenih, da u opštinama ne mogu stolice da ubace koliko treba da se ljudi zaposli, širom Srbije ili u državnoj upravi svejedno. I to sve ide ka nekom svom kraju koji, ako se ovako nastavi, bit će vrlo neveseo. Tako ja bar vidim to. Tako smo došli do Zakona o radu i izmena Zakona o radu. Danas je trebalo da zaseda radna grupa. Kako vi komentarišete taj zakon? Pa sticajem okolnosti sam ga ja napravio. Ja ću da vas prekinem, samo moram da napomenem da ste prvo bili i u Komisiji za ispitivanje zloupotrebe u privredi i napustili je 2002. godine nezadovoljni nedovoljnom efikasnošću rada te komisije i da ste bili u sindikatu. Je li tako? Evo, iz tih uglova da sagledamo zakon o radu. Pa evo, kratko, znači, ideja koja sad hoće se nametne Srbiji, i nije samo Srbiji, odmah da kažem, znači, taj globalni kapital, on ima svoje pravila igre i svuda gde dolazi hoće da ih nametne. Pojednostavljeno, oni hoće u Srbiji sledeće, da imaju dve stvari u zakonu. Da stvore situaciju u kojoj gazda može da otpusti radnika kad hoće i za što god hoće. Ja to svodim namerno, nešto jednostavno da znamo o čemu pričamo. To je jedan cilj. I drugi cilj je da se umanje primanja radnika u Srbiji. Znači, ako ta dva cilja ostvare, a ostvarit će, koliko ja
vidim situaciju u Srbiji, nema suprostavljena ozbiljnog tome. Znači, to će dodatno povećati količinu straha. Možete vi zamisliti situaciju u kojoj živite, kada evo završite večera svoj posao radimo, ne zna, niste sigurni sutra kad dođete ovde. Da li ćete raditi, će vam reći gazda, idi kući, ne radiš danas. Znači, to je, ja pojednostavljam, ali to je tako. To je ideja. A pošto sam ja u takvoj situaciji uplašen, kažemo prethodno, onda on meni ponudi ugovor o radnosti uslove rada kad ja dolazim da radim i kaže, znaš šta, evo tebi minimalna zarada za bilo koji posao, evo ti 25.000 dinara ili već koliko, vi ste u situaciji da to morate da prihvatite. Ili, ok, ako imate varijantu, nećete, ali većina da. Znači, to je cilj, sve ovo drugo što budete slušali, sve to šuma da se ne vidi šta je suština. I oni to nameću, globalni kapital, po zemljama kao što je Srbija, oni to nameću i uglavnom i uspevaju. Da li će uspeti u Srbiji do kraja, ja to sad ne mogu reći. I sa druge strane, oni time stvaraju pretekst ili situaciju da te, ovo što dolazi kao neki strani kompanija, vidite, glavno su trgovinski lanci u Srbiju sad dolaze, razni Lidlovi i ostali. Zašto dolaze? To treba znaju ovde građani Srbije. S jedne strane, zato što u svim tim velikim Tempo i ostalim su zarade zaposlenih na nivou minimalne zarade ili ispod nje. Minimalne zarade su u svim tim velikim lancima. To je jedan razlog što ovde dolaze, znači u besenje radna snaga, za neograničenu sati rada, eksploatacija ekstremna. I druga stvar, što su u Srbiji trgovačke marže višestruko veće u bilo kojoj drugoj zemlji okolo. Najveća zarada je njihova. Znači, u tim uslovima, oni sad sa zakonom o radu, ako ovo budu doneli, da možemo otpustiti kad god hoće, i da mi umanji zaradu koliko hoće, a to je cilj ove priče, onda je to užasna situacija u kojoj će i mi živeti, ali još više naša deca. A u vezi prvog onog pitanja, ili što ste konstatovali, da, zato što sam ja još tada predlagao nešto sasvim drugo. Da prosto taj zakon koji je tad donet bio, ekstra profitu, je bio loš zakon. Znači, loš zakon, neprimenjiv zakon. Jer je postojao zakon i tada, još iz vremena Miloševića, koji se mogao primeniti na jedan čist način, normalan način i uraditi to ako se to želeo uraditi. Oporezovati ekstra profit iz 90. godina. Zato sam ja tad bio nezadovoljan tim. Jednostavno, zakon, loš zakon, neprimenljiv, ne proizvodi efekt koji hoćete, pa što učestvujete u nečemu, mislim da učestvuješ u nečemu, a vidiš da nema rezultata, ne može da ima rezultat. Gospodine Laloviću, ostalo je još toliko vremena da, evo, uputimo neku poruku s obzirom na to da ste rekli da u Srbiji nema dovoljne energije. Postoji li neka injekcija kojom bi ljude digli na noge, kojom bi im vratili energiju? I vaša poruka za kraj. Pa prvo mislim da se stvari ne mogu preko noći promeniti. Ne mogu, kad nešto toliko dugo propada, to ko misli da može ujutru da se sve to reši, mislim da je pogrešno. Ja mislim da mi treba da pokušamo da sebi postavimo pitanje. Ovo je sad i najteže što mi vi pitate. Može biti neka floskula koja ne znači ništa sada kaže. Da svako od nas treba sebi postaviti pitanje. Šta je on tog dana uradio uveče kad legne u krevet? Šta je tog dana uradio? Da li je valjalo to što je uradio? Da li je time doprinuo svojoj porodici? Da li je doprinuo svojoj zajednici? To je prva stvar. Pitanje lične odgovornosti svakog od nas. I druga stvar, u ovom širem kontekstu, to je da postavi sebi pitanje da li sada bolje živi nego što je živio pre godinu dana ili dve godine. I da na osnovu toga zauzima svoj politički ili već koji društveni stav. Mislim da bi to bilo jako važno, jednostavno zato što je to jedini način da u demokratskom sistemu, demokratskom društvu, građani kada stvari idu loše, da promene upravu koja vodi u tom trenutku zemlju ili preduzeće ili šta god. Mislim da je to, da su to dve stvari koje su važne. Ja kad sam bio ministar sam tako govorio ljudima, pokušavao, molio i kumio ih. Rekao, ljudi, molim vas, rekao, samo na kraju svake godine pitajte sebe da li bolje sad živim ili sam na početku godine bolje živa. I prema tome nekako zumite, ako možete, stav. Znači, mislim da je to važno. I mislim da treba da se okrenemo nekako kog god možemo radu. Jer ono također što mislim da je u Srbiji jako ugroženo, to je etika rada. Da li se to godilo zbog 90. godina, kad smo napustili preduzeća zbog sankcija u suštini, ali je u Srbiji preovladao nekakav stav ili šta znam kako bi to nazvao, da se može bez rada dobro živeti. Ja ne znam kako to može.
To ne može nijedna zajednica. Znači, ovdje je to nešto naopako postavljeno, a podgreva se to od strane medija, raznih političkih i drugih struktura, elita, da u stvari ne moramo mi toliko mnogo da se angažujemo, da se borimo, samo ako to nešto tamo slušamo ili već šta god radimo. Znači, ja ako to treba na neki način na kraju da kažem, ja bih prosto upozorio građane Srbije, ajde tako da kažem, ovdje u Boru i šire, da nas čeka strašno teška situacija u narednom periodu, koju nismo zapamtili do sada. Ukoliko ne promenimo odnos, sami mi odnos i prema sebi i prema društvu u smislu povećanja količine odgovornosti. Da moramo biti spremni da se oslobodimo zabluda u kojima nas drže namerno i da pokušamo zbog naše dece da pružimo otpor. Jer nekad se govorilo, ja to kažem, treba se pitamo da li ostavljamo više nego što smo zatekli. Mi, našoj deci, ako se ovako nastavi, mi ćemo ostaviti mnogo manje nego što smo zatekli, a to je najgore što roditelj ili jedno društvo može da uradi svojim potomcima, da budu takvi preci. Prosto je... Gospodine Laloviću, svakako ste nam zadali temu za razmišljenje. Verujem da je dotakla mnoge oni koje su nas večeras slušali i svakako vam hvala na razgovoru. Hvala i vama. Pratili ste emisiju Politički kompas. Gost je bio Slobodan Lalović, član Ekonomskog saveta Demokratske stranke Srbije. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Televizije Bor.